sam trebao da znam. Posmatrajte i nemojte slučajno da nešto pričate sada, da vidite kako vozim samo. Sam. Vidi budala, opa, jebem, ajde, ti milu majku da ti jebem. E, a slabo si krenuo nešto. A ne, a stvarno si pička, je. Zašto? Pa što si mu udario? A sve kako sam ga odradio, brate. Pa nisi u redu. Profesionalno, veoma. Šta veoma, profesionalno? O, upadaš u krivina. Aj bre, jedi govno. Upadaš u krivina. Opa, pa što mu udaraš, bre, igre ko pička. I... Što, kako da igram, bre? Ko? Bej, i jo, šta marš u pičku materinu. Šta je ovo, bre? Jebem ti mamu da ti jebem! Francuzi, bra... Ne! Nisam uvatio checkpoint! Zinaću da te pobedi mamicu, ti jebem u pičku ja! Majki, ti nisam uvatio checkpoint! Ma boli me jaje, bre! Aj, brate, kako sam uspada... Majke ti, šta se desilo sad? Gavaj prošao. Zinaću da te pobedi, pičko jedna, šuntava rundava! Skoncentrišen, kad se tako dereš, prekini da se dete... Evo ti zinat! Jedi bre govno. Zinedin zinat! Jedi bre govno. Ma bre, jedi bre banane bre. Pazite sad ovo ljudi. Sad ću vam pokažem kako se to radi. Aha, sad ću pokažeš ti. Prvo mesto bre, ma pali! Šta će džabe biti si, s kućom? Džabe si, ej, ali stalno si džabe postavio ove bombe po putu. Misliš? A, jer sam zaobišao svaku. Promašio sam. Jo jebate, moj mili sav! E, to mi je drago, siso prodana, da bi siso prodana bio. Ma jedi bre, govna bre, majmune. Ti meni stavio bombe, meni si našao sad. A, sad će stike! Meni si našao bombe. Sad će stike da ti sude, stike! Stike, sad će ti... Stike, sad će ti jebe mamu sa stike bombe! Sad će ti pokažem stike, gledaj ovo govno. Ma trne mi jaj. Gledaj ovo govno, ju serem ti se u oči. Di si bre? Mapa. 6 milje. E. 10 km po krugu. Kako bre 10 milja? 6 milja, 10 km. Pa kako ne pukneš, pičko jedna! Što bi pukao bre? Pa sa sam meto ove bombe! Pa ja prođem bukvalno kad ih ti metneš. Ne. Uf, ja sam gledam da si ti uspeo. Govnaru. Gle, stala kola, gle. Pa šta si izašao? Izašao si iz auta. Jebote otac! Gledajte kako mi skuplja prašinu iza mene. Pao sam. Jebem se us. Jao, kako vozim ljudi, je moguće! Jebote život, pao sam. Šta je bilo? Majke ti tvoje. Ne, ništa nisam rekao. Šta se ovdje je sad desilo? Kako sam ja ovdje pao, ja ne znam. Koliko kruga imamo? 8. Koliko? Šta? Koliko si metao kruga, Stepani, sine? 8 kruga. Sereš oca? Ne serem ozme. I, kao što vidite ljudi, ovdje je cilj. Majke ti. I ja vozim u rikverc. Evo ga si ispred me. Prošao si pičko. Prošao sam! Pobedio sam! Da vide pred kamerom, ajde dolazim. O, jedi govna, Stefane. Sada je dola. Oči te žute. Slušajmo ovako sad, znači. Jo, će mi se polomi mikrofon. Imamo ovu trku upravo sad. Koju trku? Trka je jedna od ovih stunt races. Dobro.